To je to, 15 minuta na stepeništu. To je to. 6:16, krenula sam na trening. Ne, potpuno sam u redu sve. Još malo u Dubaji. 15 minuta na stepeništu. Krenula sam na trening i vraćam se mojoj rutini. Jeste četvoronoške, iskreno. Rano mi je, nisam trenula, ali rekla sam idem na trening pa kako bude. Znači koliko toliko. Hajde da uhvatim još malo ovaj kadar Dubaja. Dokle sam ovde, evo još se svetla nisu pogasila, 6:16, tako nešto. Pola sedam. Idem, ima neki kao pijaca i odmah ću da ugrabim pijacu i da ugrabim odmah dan za trening i posle toga se vraćam da odem do crkve da upalim sveće za zdravlje i dolazim kući, spremam ručak da se istuširam, da legnem malo, da odmorim pošto nisam spavala uopšte celu noć. Znači ja sam hit, znači bez trunke od spavanoga, ali dobro. To je Ljubica. Mislim, ne spava mi se, iskreno ne spava mi se. Čudni su putevi, gospodnji, čudne se stvari dešavaju. Mislim, da se još nisu pogasili, strašno. Evo, žena ide na posao, a Ljubica na trening. Tako da, evo, započeli smo novi vlog. Dobrodošli u novi vlog. Bolje me našli. Tako da, danas flomarkt i trening i crkva. To je onako sad sve spavanje, odmaranje, klopa, jer mi je stvarno mnogo bolje što se tiče mojih nogu, da, to sam, da kažem, noge su mi mnogo bolje. Dosta sam izgubila, ali definitivno moj tretman me čeka koji ja trebam da radim. Samo da mi terapeutica pokaže, pošto je malo to komplikovano za početak, ali ja sam rešila to radim. Pa ćemo vidjeti ako uspijem da to sve snimim. Procedura je malo komplikovano za rađenje, kao što sam rekla, ali vidjet ćemo. Sredit ćemo nešto mi o tome. Odah, možda snimam na teretani, sve zavisi kakva je situacija, nemam ni šminke, znači bez trunke šminke. Čak obrva mi je ova leva tanja, ne tanja nego svetlija, jednostavno nemam pojma zbog čega. Morat ću počnem da mažem ricinosovo ulje. Ali dobro, nadam se bit će to bolje, ako ne, crtat ću ih. Hajmo, te mnogi nemaju. Nikakve. Se razduvalo samo tako. Ne da duva, nego razvija. Ovo, ako večeras udari negde grad, bit će veselo. Ja mislim da će da razvije grad negde večeras, noćas, 100%. A tako se sve nešto nevreme radi. Evo, sad će još gumica da mi odnese. I imam da raščupam kosu na sve strane. Ali je lepo vreme tamo. Kao da si na moru. Imam ovaj predivni pogled. Padala je kiša. Ali ne jaka, nešto onako slabašno je padalo. A ja uživam na terasi pa rekao hajde malo da snimam ovaj predivni pogled. To da vam snimim još nešto. Pogledajte ovo. Nit manje paprike, nit većeg roda. U stvari, cvetiće, sad ćemo da vidimo šta će biti. Ovaj cvetić se već uništio, ne znam da li on nije propao, ali je zametno, što kažu babe. I ovaj ovde, pogledajte. Ovaj ovde, pogledajte. Pogledajte šta je to načičano. Koliko možda se vidi ovako. A, ovolika papričica. Koliko možda se vidi. Pogledajte, ovolika je visoka. Ovdje imam čuvar kući, to sam trebala da dam, ali nebitno. Ali ovde ima još, pogledajte. Vidi kako je lepo to. Ovde, ove dve. Ima jedna. Jedna, dve, tri, četiri, pet, šest, sedam. Sedam stručića koji već imaju. Ali ovde sam izmešala dve vrste. To znam da sam izmešala i sad uopšte ne znam koja je koja. Dok ne bude nikla, morat ću da sačekam da mogu da... Znam tačno koje i dostavim bar seme za sljedeću godinu, jer od ovih nemam, čini mi se, više semena. Tako da smo u knapu.
i da vam pokažem da sam još kupila nešto. Gledajte ovo, kupila sam ovu ljubičastu i ostavila sam je još, evo je ovdje, gledajte kako je lepo. Predobro. I ostavit ću, neću ništa da jedem. Bila mi je predobra. Nije ni ona puno visoka. Ne znam koliko možda se vidi da je nije visoka. Nekih 30 cm. Ova je još niža. Ova je još niža. Da je ostavim da ostane za seme. Znači, pogledajte kako je to predobro. To će ostati za seme za sljedeću godinu. Mislim, šta bude se sačuvalo. To sad ne mogu ništa da kažem. Da sazri, ove su već dosta. I ove su dosta. Pa ćemo vidjeti šta će da preživi. A ovdje imam žalfiju koju sam pokupila negdje na nekom placu. Kad sam išla sa jednom ženom. I uzeli smo, to je bilo mrtvo. Znači jedva se vidjelo iz zemlje. I pogledajte koliko je ona žalfija krenula. Ona može do, ja mislim da do 15 godina stoji bilje koje se osuši. Tako da ono, žalfija. Pogledajte kakav mi je lep čuvar kuće. Što kažu, krupan. Znači, predobro. I ovaj nije loš. I ovdje imam još dva. Imam i u ovoj drugoj saksi tamo još. Znači, baš sam se raširila sa čuvarom kuće. Ali mi brat ima još više. Brat mi ima oko 30 saksija. Pa ćemo praviti nešto za neke meleme i kreme za lice. Zato što podmlađuju i tako to. Tako da, eto. Svašta imam na terasi. Trenutno radim i maceratije ulja i svašta nešto. Evo i mene, vozom se u gradski prevoz, išla sam da završim neku papirologiju što mi je trebalo, po magistratima, po opštinama, vidim što su računi otvoreni, što su nešto, neke izmene ovdje, pa idem da vidim što još ima. Imam ovaj podočnjak. Dobar dan, evo i mene. Sunčan, presunčan dan. Jutros je bilo jako oblačno, ali jutros nisam ništa snimala. Ustala sam u 6-7. Jako smo kasno legli, sinoć. Ali sam bila po neku papirologiju, nešto sam završavala. Pošto je ono sezona odmora, pa čisto da to sve rešim. I evo me, krenula sam, završila sam sve kući, stavila sam mašinu da kuva na 2 sata i krenu, hajde, hajde ljubici, idemo na trening. Ide malo u shopping, malo u trening, tako da će pola-pola da bude. Ne znam šta ću snimiti, ne znam, jer kod mene je onako konstantno isto, jer su treninzi ko treninzi, malo sam otanjila, malo više sam otanjila na treninge, ali jednostavno nema šanse, jednostavno drugačije ne može, tako da, eto. Mislim, nije do nikog drugog do mene, jer smanjila sam live-ove na TikToku, smanjila sam, ovo pišu već ljudi, ono, moj moderator ljubice, pozdrav, ne znam kome šta da kažem, neka gledaju preko YouTube-a pa će vidjeti da sam tu. Ne znam šta bi im rekla da je sve potpuno u redu, ali jednostavno samo ne stižem. Nemam interesa zato što je malo skrenulo sa puta sve ovo što se snima. Nije to u mom domenu više. I onda sam se malo, eto, samo je distancirala od svega toga. Ali potpuno je sve u redu kod mene. Evo kako ide. Detoksikacija. Čak i čelo. I čelo je krenulo. Znači, komplet, znači od kolena do kose, znači mi je preplavljeno znojem. Leđa da ne pričam. I to 15 minuta na stepeništu. 15 minuta na stepeništu. Ne znam koliko možda se vidi. Znači 15 minuta na stepeništu, ne znam koliko možda se vidi. Evo, 15 minuta na stepeništu kako radi detoksikacija. Znači, full. Znači, od kolena do glave sam potpuno mokra. Idem da se preselim, da uradim noge. Sada sam radila cijelo telo, znači preznojavanje sam faktički radila. Meni je stepenište bolje nego traka, tako da i na stepenište samo idem, traku i ne koristim, bar sad, pošto mi ne treba. Ali sam se skroz preznojala, znači, kroz kosu mi curi. Sada me samo nervira što sam kosu jutro strano prala, a sada sam opet potpuno mokra.
tako da je bez veze, ali dobro. Idem na ovu spravu za noge, pošto su meni noge u kritičnom stanju, mom kritičnom stanju, nije to toliko strašno, ali ipak ja ne želim to da bude tako. I meni to lično smeta, kupila sam danas nešto za leto, možda snimim u nekom drugom videu. Možda mi ukrene kameru. Idem na 50 kg. Na 50 kg radim noge. Vidjet ćemo kako će to da bude, mogu i više, ali ne radim. 50 kg radim. Samo da sakupim ovo, to je za jačanje nogu, tako da eto. Od ujutru rano. Spremila sam jedan detoks. Kod mene ima još uvijek radovi na terasi i idem da popijem jedan sok, kao što neko popije kafu, a ja odoh da popijem sokić i nastavljam dalje moje obaveze. Još malo Dubai. Kako je to lepo. Kod mene neki radovi, tako da malo galama. A vama svima želim jako dobro jutro. Vidite, ja sam natečena. Jer sam malo preustala, stvarno ima jedno sat vremena kako sam ustala, sređivala se i rekoh, pošto sutra sam odvojila, odvojim uvek dane, šta ću kojim danim da radim, tako da danas idem na pijacu da kupim sve što mi je potrebno za kuću i posle toga vraćam se nazad da malo odmorim, eventualno trening ako budem uradila. Juče sam završala toliko papirologiju i sve što mi je trebalo, ali trening i tako mi se spava, tako sam umorna nešto. Tako da mi je odlično dan prošao, ali danas je već me stigao umor. Stigao me umor i želim da malo odmorim. Tako da, ljubice moja, hajde, završi šta ti treba za hranu. Hrana mi je onako malo, sorry, ovako ustalo i ništa mi ne treba osim hrane. Juče sam nešto shoppingovala, možda će tu u nekom sljedećem vlogu da izađe sve što sam kupila, haljine, ili ću da se snimim, pa ću da vam sve to odjednom odradim na jednom videu, šta imam od svih stvari koje sam kupovala. E sad, kada budem to oblačila, pošto nosim nešto standard svakog dana, to su neke pantalone, majice i tako to, pošto nigde ne idem da bi mogla neke štikle da oblačim i sve to, tako da verovatno ću u nekom sljedećem videu da odradim ceo styling iz delova, samo što ću da pravim šta sam sve oblačila, šta sam kupovala i kako to izgleda. Ja sam sve to probala, ali nisam nosila zato što se neke stvari toliko izmenjale, izmešale, pomešale, izbrčkale i tako da jednostavno ništa nisam mogla da odradim. Ali dobro, važno smo zdravi. Zdravlje je na prvom mestu i to je to.